si normalan. Imamo tri piješ i kod lekara, danas i šta ti je rekao za cigarete? Rekao je da nerviranje ne valja za srce. Broj 3 ili broj 9 ili 11. Daj mi da vidim šta se neko će kući odneti oko 1.400.000 evra. Si normalan. Čuti, vidiš li da nam fali još jedan broj? Pa zašto uvek na kraju zaokružiš isti broj? Da li si nekad u životu nešto dobio da mene nisi slušao? Ja sam ti lepo govorila da zaokružiš 6, ali ne... Sedmica! Osvojili smo! Sedmica! Jedan, šest, osam, 28, 32. Da li imamo dobitnik? Pogledaj šta ti je? Nemoj tako da se šalješ sa mnom, molim te! Pavle!